govorimo o još jednoj važnoj temi koju sam najavio na početku emisije. Naime, u Srbiji se više od 40% žena plaši silovanja, a 10% ispitanih izloženo je nekoj formi seksualnog uznemiravanja, nasilja ili čak silovanja. To su pokazali rezultati prvog nacionalnog istraživanja o nasilju prema ženama i devojčicama u javnom prostoru. Mnoge od njih nisu spremne da to podele sa drugima jer, kako su navele, osjećaju stid i nemaju poverenje da će ih neko zaštititi ukoliko progovore. Zbog čega još žene nerado pričaju o seksualnom nasilju i kako izgleda oporavak nakon njega, to će mi reći psihoterapeut za traume Biljana Ćulafić. Biljana, dobar dan. Dobrodošla u Puls Srbije. Bolje vas našla. Ne tako lepa tema, ali važna tema za sve one žene koje su žrtve seksualnog nasilja, uznemiravanja i za one žene koje možda ne znaju da naprave razliku između toga kada jesu ili nisu žrtve seksualnog nasilja. Pa kada žena i kako postaje svesna zapravo da je seksualno uznemiravana, možda silovana, iskorišćena? Ovo je važno pitanje zato što se stvarno dešava i kod mene na psihoterapiji da nekada ne znaju da su bile silovane. Imala se jedan slučaj mlade devojke koja je u srednjoj školi bila silovana, ali nije prepoznavala to. Kaže, mene je taj drug zatvorio i onda ja sam se ukočila i mi smo tu imali odnos. I onda samo u tom momentu sam je suočila, ali to je bilo, si ti to želela? Ne, ja nisam želela, ali ja sam se ukočila pa mora da sam pristala na to. Ne, mi zapravo kad se ukočimo i čovjek kad se ukoči, on u stvari je u tom surviving, odnosno opstajućem, da kažem, modu i vrlo često žene čak i ne znaju da su bile žrtve seksualnog nasilja zato što misle da ako nisu pružile otpor, da su na neki način pristale na to. A druga stvar je vrlo često žrtve seksualnog nasilja, posebno silovanja, optužuju sebe i negde krivica i stid ih sprečava i da to prijave i da to podele s drugima. Plaše se i reakcije sredine. Šta će reći, na primjer, neke žene se plaše, kaže, ali ja sam kod njega došla u stan, pa neko je može reći što se uopšte dolazila u stan, mogla se dočekuješ da će nešto tako da bude, ali zapravo ko je to mogao da zna? Mislim, neka vrsta zdravog opreza je dobra, ali ja moram da podelim da silovanje vrlo često radi u najvećem broju slučajeva poznati ljudi. To može biti i vaš dečko, može biti i vaš partner u braku. Ako vi ne želite da imate seksualni odnos, a neko to insistira i nasilno vas tere u to, to je takođe silovanje, bez obzira da li ste u braku ili ne. Znači svaki nasilni pokušaj zapravo... Tako je, svaki nasilni... smatra silovanjem i nasilničkim, odnosno seksualnim uznemiravanjem, seksualnim prekršajem. Tako je. A seksualno uznemiravanje može biti svašta od nekog dobacivanja, verbalnog, do nekog, da kažemo, fizičkog pipkanja. Može biti čak i slanje neprimerenih slika. Vi dobijate nešto što ne želite da dobijete, što je jako rasprostranjeno danas. Kako se žene nose sa tim? Da, svedoci smo toga da se danas komunikacija svodi i na taj nivo i na taj način da se razmenjuju fotografije i da možda upravo i žene doživljavaju i dobijaju takve fotografije na društvenim mrežama. Pa žene se više toga stide i to dele između sebe. Za razliku od muškaraca, oni ako dobiju neke golišave, da kažem, slike žene, više će se pohvaliti pre tako prosto u našoj kulturi. Tako da su žene nekako naučene da nešto skrivaju i potiskuju i da to samo onako u krugu najpoverljivijih podele. Zato što se često plaše da i taj neko ko je to poslao potencijalno i nasilan i da može da im naškodi. Je li to negde znači da se žene onda i stide upravo ako dožive neki vid seksualnog uznemiravanja pa i silovanje, da to podele sa najbliskijima i da nekako reše taj problem? Jeste. E sad, šta je kad se doživljava trauma silovanja, to je veliki nivo bespomoćnosti koje žrtva osjeća, odnosno nemoći. Osjeća da je nemoćna u tom momentu, da mora na neki način da se preda. Naravno, neko se bori, pa na kraju odustane od te borbe, neko se smrzne, neko se ukoči, neko ne može uopšte ništa da uradi i sve je to prirodno i normalno, to su biološke reakcije. Kao antilopa koja se smrzne kad je uhvati lav, tako vrlo često žrtva seksualnog nasilja se prosto ukoči i preda. To je u tom trenutku zapravo način odbrane, jedini način odbrane. To je način odbrane, to je ja kad sam bila mala, kad sam gledala Opstanak, uvek sam se čudila zašto se ona predala, zašto se ne bori, pa ipak ona ima neku jačinu, međutim u tom momentu nema. To je biološka reakcija i psihoterapija
terapije vrlo često idu u pravcu kad mi dođu žrtve edukovanja. Edukovanja i baš je dobro što ste pokrenuli ovu temu, posebno sad kada kažem nije to toliko aktualno, nije se desio neki slučaj, da se ljudi edukuju o tome. Dakle, i onda ljudi misle da su, kažem, žrtve misle da neki način da su pristale na nešto i da su trebale zapravo da se brane. I šta se onda sledeće dešava? Tu su doživele nemoć, a onda ako se povere nekom, a taj ih neko previše preispituje, pa se osjećaju kao da su, ne znam, nisu otišli možda u policiju, ali se osjećaju kao na ovoj karti, jel, da ih neko ispituje, onda će se povući i onda će da dobiju drugu poruku, a to je da su bespomoćni, da im niko ne može pomoći. Kada se tako nešto dešava detetu, pa se poveri, na primjer, sestri ili se poveri mami, a mama ne poveruje, onda se desi to da neko po 20 godina ćuti o tome, ali negde ga bive istrigerovan nekim filmom na tu temu ili sretne tu osobu koja je činila i onda dolazi na psihoterapiju. Dešavalo mi se da ljudi tek nakon 30 godina ispričuju šta im se u detinjstvu desilo, upravo iz razloga što ih tad niko nije hteo saslušati ili su čak rekli, ok, to se desilo, sad ćutimo o tome, nećemo da to pominjemo, pravimo se da se ništa nije desilo. To Biljana znači da je vrlo važno da se kada se ovako, nažalost, stvari dogode, da se o tome glasno govori sa nekom bliskom osobom, ali je podjednako važno kako ta osoba zapravo i šta pita osobu koja je pretrpela očigledno seksualno nasilje. Tako je, zato što se ljudi koji su to doživjeli vrlo često osjećaju kao da su u blatu. I zašto to ne pričaju drugima? Plaše se da će ih drugi takođe osuditi. Šta je važno? Važno je kad se to dogodi u okviru prva 72 časa da se prijavi policiji, naravno. Policija onda upućuje na lekarski pregled, a ako žena ode na lekarski pregled, to se automatski prijavljuje policiji. To jeste važno, ali ja moram da kažem da većina žena ne prijavi to ipak policiji, zato što se jako, kažem, stidi i ima jako osjećaj krivice, a ne bi trebalo, zato što su one doživjela nešto na što nikako nisu pristale, a sa čim moraju da se nose. Oni na kraju moraju da se nose sa tim. Kako da promenimo tu svest kod žena upravo da se ne osjećaju krivim za to što su doživjela i što su postale žrtve seksualnog nasilja i uznemiravanja? Pa u redu je da osete stid u smislu to je normalna reakcija, ali negde da to i pobedi. Ja bih podelila jedno moje iskustvo gde sam se osjećala strašno prljavo. Naime, došao mi je klijent sa, rekao ja bih da zakažem kod vas seansu, znate moj čovjek koji me je angažovao, on bi jako voleo da vi primite njega, ali da budete u kratkoj suknji, da budete strogi i tako dalje. Zapravo ja sam videla da on traži nekakve usluge koje uopšte ne spadaju domen psihoterapije, već prostitucije. Ja kao neko koji je profesionalac sam se osjećala odvratno nakon toga. Naravno, to sam podelila sa mojim koleginicama, psihoterapeutkinjama, zato što se to može desiti i njima, ali ljudski ja sam se osjetila prljavo, mada ničim nisam izazvala takvo ponašanje. I to samo što neko traži i zahtevao nešto. I to je samo što, a zamislite tek to. Tako je, tako je. Jer mi uvek kad smo u interakciji, žene su inače sklone tome da se pitaju da li sam ja nešto izazvala, da li sam ja kriva. Toliko se potencira da naš izgled provocira, što nije uopšte istina. Vi ne možete nikoga izazvati na to da vas siluje, da vas verbalno ponižava, da vas pipka. To ni jedna žena ne traži. Vaše je pravo zapravo da se i obučete možda i izazovno, da izgledate lepo, ali to ne znači, to nije znak jednakosti sa nekim možda neprimerenim ponašanjem muškarca. Tako je, upravo je tako. Tako da evo, ja sam htjela na ličnom primjeru da kažem koliko se žene vrlo često preispituju i pitaju, a kako da kažem, to je neka možda prva reakcija, ali nakon toga treba da pobedite to. I kako izgleda upravo biti na taj proces pobede, odnosno izlaska iz tog nekog teškog stanja, da se ta osoba oseti stvarno kao pobednik. Da, ja sam uspela da savladam ono što sam doživela i da stvarno se osjećam mnogo bolje posle da, toga. Ja bih to, ovako rekla, da, ove žene koje su izlazile u javnost i javno pričale o tome, svaka im čast, ali mnoge preživele ne žele da izlaze u javnost i to je njihov lični izbor i to je sasvim okej.
One to uspevaju preko psihoterapije, one to uspevaju preko grupa podrške, postoji ženski autonomni centar koji to jako lepo radi, postoji više nevladinih organizacija, mislim da je Vojvođanski isto neki centar za prava žena, vrlo angažovan i kroz psihoterapiju se žene osnažuju, ali ja kažem, to nije baš tako kratak proces, potrebno je više susreta da bi žena se izvukla, da bi preživjela, u stvari se osjetio kao pobednik. Jer vi ste pobednik već time što ste sačuvali svoj život. Možda baš zato što ste bili, ovo poručujem sa ženom, što ste bili tako mirni tokom tog procesa silovanja, vi ste spasili sebi život. Jer ko vam garantuje da ako biste se jako branili i da niste pristali da vas taj neko ne bi ubio, imam i to, imam i te klijentice koje su bukvalno trpele užasne pretnje, tako da su na neki način one najveći pobednici time što su preživele i ja bih rekla da svaka trauma može da se isceli. Nažalost, ljudi dobiju neku negativnu sliku o sebi i misle ovo, ja sam trajno oštećena nakon toga, ja nisam bezbedna, pa onda mnoge žene godinama ne ulaze ni u kakve odnose. Dakle, ovo su neke ove negativne afirmacije koje se koriste u EMDR psihoterapiji za traume, posebno za silovanje, a mi procesom psihoterapijskim korak po korak dolazimo do ovih pozitivnih afirmacija, a to su ja mogu da biram kome da verujem, ja nisam oštećena, ja sam zdrava, sada sam bezbedna. Jer znate kako, kad se desi trauma silovanja, žena vrlo dugo ostane u tom stanju šoka i ta trauma ne postaje prošlost, već svakodnevna, kako da kažem, sadašnjost, i onda se žene plaše, ne druže se toliko, povlače se, trpi njihov partnerski odnos. A kroz psihoterapiju oni polako izlaze iz tog stanja, izlaze iz traume, drugačije doživljavaju, nema brisanja, da kažem. To što se desilo, desilo je, ali mogu da iscele, mogu da izađu kao još jače osobe iz svega toga i mogu potpuno da iscele. To je ono što je važno. To znači da je jako bitna psihoterapija, odnosno razgovor sa psihoterapeutom, kako biste prevazišli taj problem i kako biste, kao što smo rekli, iz toga izašli kao pobednik, odnosno pobednica. I evo savet za kraj, Biljana, za sve žene koje su, nažalost, prošle kroz ovakav vid seksualnog uznemiravanja. Šta je savet? Da nikako ne ćute, da to ne stavljaju pod tepih? Da nađu ovako. Ono što bi bilo jako važno, da se pre svega povere stručnom licu. Najmanje će ih osuditi i najbolje će ih saslušati onaj ko je naučen kako empatično da sasluša. A ako ne mogu, ako im je to predaleko, onda nek se povere nekom bliskom prijatelju. Neće vas prijatelj osuditi. Ono što nas osuđuje iznutra, to je naš duboki stid, sram i unutrašnji osjećaj krivice. Ja bih samo rekla da sve žene koje su to preživele, ja se njima divim jer su preživele. One su sačuvale svoj život. Oni su samim tim zapravo pobedile. Da, budite ponosne na to što ste izašli iz toga, što možete da živite, što možete da iscelite, što možete da radite na sebi i što možete da nastavite svoj život kao jedna mnogo jača osoba. Pre svega uz pomoć stručnjaka, psihoterapeuta, ali uz pomoć najbližih ljudi možete da izađete iz ovog problema upravo kao pobednici i da to prevaziđete i da nastavite da živite normalno bez traume, je li tako? Tako je. Hvala mnogo, Biljana, na izdvojenom vremenu i na pojašnjenju. Molim lepo. A u nastavku Pulsa Srbije govorimo o petogodišnjoj